Ovo je čist bezobrazluk. Neko je od grada napravio psihodeličnu ludnicu i sprda se sa pravdom. Ne samo to, gradonačelniče, taj bezobraznik je moj crno-beli auto obojio u beli birkavo. Šmrko, moramo ga zaustaviti. Nema problema, gradonačelniče, čim pronađem tog bezobraznika. Evo men. Ja sam Grafi, veliki grafitni slikar. Dobro, Grafi, u čemu je stvar? Vrlo jednostavno. Treba da mi platite $1.000.000 ili će ceo grad biti slikan. Savez-vous? Jel? Zaustavit ću ja tebe i neću ti dati ni pare. Pažnja! Opkolite zgradu i pošaljite detektiva u moju kancelariju. Haha! Samo gubite vreme, jer ja sam umetnik i u bežanje. Smirite se, gradonačelniče, uhapsit ću ga za cijeli čas. To je ono što ja nazivam realističkim slikanjem. Poručnik Draguljče, poslao sam pod detektiva, a ne pod defektiva. Draguljče, pošto moram da odnesem odelo na hemijsko čišćenje, ti uhvati Grifija. Upravo je pobegao kroz ta vrata. Razumem. Gluperda, čekaj samo da se razbije od crtež kao i ja. Najlepša statua u gradu sad će biti divno iscrtana. Čujem zvuke kao da je to onaj čuveni detektiv Draguljče. Ali to je nemoguće. Niko ne može ni biti za repom. Ali kao da jeste, tako mi se čini. Bio mi je za repom. Kakva smešna kreatura. Uklonit ću je. Tako? Voilà! Impossible. Moj si. Naprotiv, monsieur Draguljče, ti si moj. Au revoir. Nastavit ću sa svojim aktualnostima, pošto sam se otarasio od tog upornog poručnika. Draguljče? Ma ti nisi zaslužio bolje nego da odeš u đubre? Ovu sliku ću nazvati najveće bekstvo. A sada se pobrinem za avion kojim će pobeći. Maintenant, je vais le prendre l'avion pour le pobéguer. Možda će u buduće imati više sreće ako sprejom obojim grad. A pošto je subota, oboj ću grad u crveno. Oho, sprej prska u pogrešnom pravcu. Duš tabalio smešni, još mi pretiš, aha? Mali ostranjivač boje se ostraniti tebe. Dok ja lepo ostranim sebe. Kom sa? A sad ću sebi nacrtati auto u kome ću pobeći. I maintenant je bežim. Ako već to moram sam reći, a hoću, ovo sam pametno smislio, neš pa? Mais oui. Draguljče. Ovoga puta si zaista pretarao, monsieur detektiv. I zato ću te uvek odstraniti sa mojom vremenskom mašinom. Recimo, 1.000.000 godina unazad.
A sad, kad Dragulče je otišao za uvek, na najvišoj zgradi u gradu naslikaću svoje najbolje delo. Samog sebe. Magnifik! Možda ću umjesto 1 miliona tražiti $2 miliona. To će volja? To je nemoguće. A diabl, moguće je. Taj Dragulče je neuništiv. Predajem se. Pobedio si me. Zatvori me. Znam nešto bolje. Imaš bolje ideja? A uradit ću, kako kažeš. Čestitam, šefe Šmrko. Izvanredno ste uspjeli da popravite Grafija. Veliko Grafi umetnika. Samo mi takav super detektiv uspeo da ga nagovori da osveži fasade. Pa on je čak okrečio i moju kancelariju. Hvala, gradonačelniče. Bilo je to teško postići, ali ne za tako sposobnog detektiva kao što sam ja.